Pa ja koliko zaključujem, pošto ne mogu da ubede Prištinu da ukinu takse, da je taj uticaj veoma mali. Naravno, veoma sam ciničan kad to kažem, zato što mislim da je stvar u tome da neko ne želi da izvrši pritisak na Prištinu. Do dogovora mi uopšte ne tražimo bilo od koga da bude na našoj strani, ali da bude objektivan i da izvrši pritisak na one koji predstavljaju prepreku za nastavak dijaloga. U ovom slučaju to su oni koji su uveli takse. Mi želimo brz nastavak dijaloga i kompromisno rešenje. I spremni smo na to.